Marko Nikolić, zvanični šminker L'Oreala Paris, govori nam o šminkanju u hladnim danima. Kakvi se puderi koriste kada je hladno vreme tu? Kakve su boje poželjne, kakve senke, kakva rumenila? Govori Marko u narednom prilogu. Otkrivamo vam jednu tajnu šminkanja Smokey Eyes-a, pa pogledajte pravila ove vrste šminkanja i uživate u zimskoj prezentaciji L'Oreala Paris. Ono na čemu ja insistiram jeste da se uradi dobra priprema kože, odnosno da se odabere uvek adekvatna krema i samim tim ćemo imati dobro platno na kome ćemo kasnije make-up mnogo lakše aplicirati, da tako kažem. I kad su trendovi u pitanju, ja uvek preporučujem da se oni ne prate slepo u smislu da ono što se izađe mora da se koristi. Prosto u toj paleti ili u tim predlozima koje kuće izbace, vi nađete nešto što odgovara vašem stilu i praktično ga samo primenite uz ono što manje više konstantno koristite. Ono što treba da znate da je nekakav period između, ajde da kažem, do 5 do 10 minuta nakon nanošenja kreme trebate da nanosite make-up. Ukoliko vidite da krema nije se dovoljno upila, možete neku maramicu papirnu samo da prislonite, da taj višak pokupite, da ne biste imali efekat masnije kože, odnosno da vam se meša puder sa viškom kreme, jer to može nekada da loše izgleda. Preporučujem da je puder, pošto je to ta prva barijera na koja će vas štititi, bude malo solidniji po pitanju debljine. Tako da mi sad imamo L'Oreal u krem podlozi koja je 4 u 1, u smislu da radi sve ono što biste vi želi sa više proizvoda i da vas i dovoljno, da napravi dovoljnu pokrovnost i da ima i korektor i da ne morate kasnije da stavljate puder u prahu i tako dalje. Znači, sa ovim jednim proizvodom praktično obavite sve. To je čak i za one žene koje žure, je idealna stvar. Make-up u zimskom periodu, odnosno kuće u zimskom periodu, pojačavaju boje u smislu da karmini ili senke imaju nekakav spektar boja, sad zavisi, ti kažem, opet od trenda, ali nešto što preko čega unosimo nekakve boje u svoj život. Sad, vi naravno uvek sami odaberete šta želite kada su, recimo, karmini u pitanju, da li ćete neki iz praktičnih razloga da koristite koji je dugotrajan, ako ne želite da popravljate make-up mnogo u toku dana, pogotovo kada je karmin u pitanju, ili za nekakvu klasičan oblik karmina, znači u stiku koji, da tako kažem, stara priča. I naravno, kada su senke u pitanju, sada smo izbacili taj smokey eyes, odnosno tehnika smokey eyes koja je, ne mogu kažem pogrešno shvaćena, ali vrlo često je žene vezuju samo za crnu senku. Smokey eyes je prosto tehnika koja se tako zove, ali vi možete bilo koju drugu boju koristiti i baš u ovoj paleti vi praktično imate i po gradaciji senke sa kojima vi možete da se igrate i koju jačinu da postignete. Znači, ne morate da uvek koristite crnu, niti najtamniju. Uvek možete da prilagođavate i da pojačavate senke i u ovoj paleti imate sve, tako da možete i da menjate, da tako kažem, a da opet to bude sa nekom dozom boje u samoj tehnici smokey eyes.